se to koristi kao materijalni dokaz u krivičnom postupku. Jedino tako. Sveć kod tih kripto aplikacija, da. Kako vidite ovo da su oni koristili, u slučaju Jovanjica, koristili su kripto aplikaciju, a bavili se uzgojem organske hrane. To je javno priznao Predrag Oluvija pred svojim advokatom Vladimirom Đukanovićem, da su oni, plašeći se konkurencije, da im neko ne ukrade to kako oni zalivaju paradajz, koristili kriptovane telefone. Pa dobro, to je malo sumanuta priča, po meni. I tužilaštvo Ljubo na sve te stvari mora da da odgovor. Zajedno sa policijom da sprovedu kvalitetnu istragu i da daju odgovor. Međutim, kod nas je tužilaštvo okoštano. I ono još baštini ono socijalističko samoupravno nasleđe u svom radu. Nije osavremenjeno u pogledu rada naše javno tužilaštvo i, nažalost, jako je podložno uticaju zvanične politike. To me niko ne može ubediti u to da nije tako kad jeste. Jer da je kod nas tužilaštvo nezavisno, tužilac bi morao sa vremena na vreme, koji je zadužen po određenim predmetima, koji izaziva interesovanje javnosti, da održi konferenciju za štampu i da da određena saopštenja i da bude izložen postavljanju pitanja od strane medija. A pošto su kod nas mediji takođe pod uticajem zvanične politike, kod nas to ništa ne postoji, Ljubo. Eto, prosto odgovor na tvoje, Ljubo, vrlo racionalno pitanje. Zašto? Niko odgovor ne daje na to zašto. Evo još jedna tema iz prethodnog slučaja Veljka Belivuka. To je kako su oni. Oni su uzeli, iznajmili su kuću u Ritopeku, gde su odvodili ljude, ubijali, to je sve objašnjeno u medijima, samo nije objašnjena jedna druga stvar. Kako je moguće da je nedelju dana, pošto su iznajmili tu kuću, da je dobio novi asfalt, da opština Grocka, koja je vlasnik puta, ne zna za to da je ta ulica asfaltirana, da tužilaštvo ne može da utvrdi koje su te mašine, kao u slučaju Savamale, koje su mašine koje su došle, ko je njemu uradio put do kuće, ko je rekao, ko je naredio da se to naredi i otkud to... Dakle, te mašine, Ljuba, ajde osnovno pitanje. Odakle te mašine? Kako moguće to tužilac, što je zanima? Pa to tužilac mora da da odgovor na ta pitanja, Ljubo. Tužilac koji vodi taj predmet predkrivični, on je morao, Ljubo, dati odgovore na sva ta pitanja kad je krenulo suđenje. Znači, sazove za konferenciju za štampu i pred 50, 100, 250 novinara da da objašnjenje na sva ta pitanja. Vi kao novinari dođete i kažete: gospodine tužioče, asfalt. Gospodine tužioče, kuća. Gospodine tužioče, bandera sa koje je kamera bije snimala, zašto nije sprečeno ubistvo onog čoveka iz Niša, a koji je istovremeno bio i pod merama UBOPOK-a. UBOPOK-a, Ljubo. I da tužilac pred svim novinarima da to objašnjenje ili odgovor na ta pitanja. A može i da se pozove i na to da kaže: ne mogu o nekim stvarima da pričam koje su još predmet službene tajne zbog postupka. Okej, nikakav problem nije. Pa onda konferenciju za štampu da održe i branioci ove Belivuka. I oni da izađu pred vas, novinare, i da daju određena... Nema advokat uhapšen? Pa Dejan Lazarević. U redu. Sad koji su advokati da izađu i da sazovu takođe konferenciju za štampu. Čekaj, to je nenormalna stvar. Nenormalno, druže moje, sve je nenormalno u ovom postupku. I hiljadu pitanja, a to pokazuje da su institucije naše države, Ljubo, nemaju tu profesionalnu notu u sebi. Sve je to pod uticajem dnevne politike. Drugo, ko čini institucije? Ljudi. Ti ljudi moraju da su školovani, obrazovani, moralni, etični ljudi i da vode te institucije. Ko čini državnu upravu u našoj zemlji? Ljudi koji su završili megatrend fakultete. I onda mi ono licemerna priča krene: ode naša mladost u inostranstvo. Pa normalno da ovi momci i devojke koji su gulili klupu 5-6 godina na studijima medicine, elektrotehnike, mašinstva i drugih teških fakulteta, ako nisu delegirani iz zvaničnih političkih krugova, nikada posao u Srbiji neće dobiti ili dobit će neki činovnički posao za neke sitne pare. A
A posao ovde dobijaju studenti sa privatnih fakulteta koji ne znaju ništa. Ti vode državnu upravu u Srbiji. Je li osporen doktorat Siniše Malog od strane Beogradskog univerziteta? Jeste. I? Ništa. Sud donio odluku da nije. Ništa, nikom ništa. Sud donio odluku. Na osnovu čega? Ako Beogradski univerzitet kaže i ona profesorka Danica Popović da je pola doktorata plagirano iz doktorata njenog supruga, pa šta dalje da pričam? Kakav sud? Sud mora neko iz tužilaštva i suda da izađe pa da takođe da zvaničnu ljubav informaciju. Eno, u Bosni i Hercegovini Fejs televizija je razbila ovu Sebiju Izetbegović za falširanje magistarskog rada. I sad će žena ostati bez svih titula, i profesora, i doktora, i svega živo. Fejs televizija je razbila tu, gospođu, javnost. I svaka čast na tome, Ljubo. Hoću vas pitam samo što se tiče ovoga, pričat ćemo o tim temama. Ne, ne, nego samo navodim, pravim paralelu, Ljubo, samo jedno. Da. Mediji mogu mnogo dobru ulogu da odigraju u rasvetljavanju određenih afera u ovoj državi. Na pozitivan način, pošteni, časni novinari, obrazovani, pametni novinari mogu da mnoge afere otvore i da ih dovedu do kraja, Ljubo. Ali kod nas to je opasno danas raditi. Možeš bez glave da ostaneš. E, to je to. Ubistvo Gorana Mihajlovića. To je za sada samo ovo u medijima i na sudu da je on vožen iz Beograda, da je odvežen u kuću, mislim da je Surduk mesto u pitanju, da je tamo ubijen, da je telo spaljeno, bačeno u Dunav. I za to imamo samo svedočenje. Nema nijednog drugog dokaza da je to zaista bilo tako. Kako onda verovati da je to tako bilo? Zašto vas ovo pitam, ne pitam slučajno? Zato što smo čuli još, ja sam bar čuo, još jednu verziju tog ubistva. Da vam kažem, Ljubo, da je zaštićeni svedok priča o tim stvarima, on mora da bude, da bi njegova izjava bila verodostojna i autentična. On mora da dokaže da je bio prisutan prilikom izvršenja tog krivičnog dela. Da je prisutan bio od početka, od pripreme, od planiranja, pripreme i izvršenja krivičnog dela mora da bude i da da autentičnu izjavu, znači detaljnu izjavu mora da da, da bi to moglo da se uzme u obzir prilikom odmeravanja osuđujuće, prilikom odmeravanja kazne, prilikom donošenja osuđujuće presude. Znači, mora da bude prisutan. A to da kaže, da ga pita sudija, a kako vi to znate, da on kaže, čuo sam od Žike tamo nekoga iz te grupe, to ne znači Ljubo ništa onda. Samo mora da je prisutan, ali mora i da dokaže svoju prisutnost sa svojom izjavom. Da navede mnogo činjenica i detalja koji će ga moći povezati sa neposrednim izvršenjem tog krivičnog dela. Hoću vas pitam za povezanost ovih osumnjičenih, za sad su oni osumnjičeni, optuženi, u stvari sad su već podignuta optužnica, sa ljudima iz politike. Konkretno, Momčilo Babić, ambasador, je rođak Srđana Lalića. Deda stric Marka Miljković je advokat Svetozar Vujačić, čovek koji javno hvali Marka Parezanovića u svojim nastupima na Pinku, koji se svađa sa tužiocima, savjetnik Vulina, sve to zajedno. Da li ti ljudi utiču u ovom slučaju na istragu? Govorim ovde, Lalić isto izabran kao jedan od svedoka saradnika, iako direktno učestvuje u izvršenju krivičnog dela. Da, ali nije vođa organizovane kriminalne grupe. Kako se određuje ko je vođa? Pa mogu ljudi da kažu Lalić je vođa? Pa dobro, zna se, kod prilikom istražnih radnji je utvrđeno da nije Lalić bio vođa organizovane, ili da skratimo OKG grupe, nije bio on, bio je tu puki izvršilac, ja kažem, on je uzet kao dobar IT stručnjak, jer on je perfektno radio sa tim, on je otvorio aplikaciju, ne otvorio, nego je formirao tu aplikaciju, Sky aplikaciju za njihovu grupu. E sad, ti njihovi rođaci, prijatelji, mogu da utiču na razne načine. Mogu da utiču. Putem ucene. Da ucene neko visoko rangirano političe i da kažu, ako ne pomognete ovima u postupku, obelodanićemo neke stvari koje nisu
na sudu, ako je mi posjeduje. Ja to ljubav, to je to. Putem ucene, jednostavno. To je najbolji metod i u radu obaveštenih službi i generalno putem ucene da nešto sprečiš ili da ostvariš neki cilj. I znaš kako kažu stari udbaši? Koja je najbolja operativna informacija? Ona koja se nalazi u stolu. E, to je to. Ovo je dobro. Ne, to je stara udbaška bila, da kažemo, fora koju su oni koristili da bi nekoga ljubodržali u šaci. Otvori fioku i kaže, dođi, pogledaj. I kad vidi, nije mu dobro.